znam da ste jedva čekali da izaberemo sledeći profil koji će dobiti shoutout na RefreshTube-u i ovaj put smo izabrali devojčicu sa profila Milica Kanić. Pogledajte njen profil i nadam se da vam se dopada kao i nama. Ćao! Kako ja vidim sebe? Kako me vidi moja mama? Mama, upravo spremam knedle, sarme, pečeni hleb, torte, slave, svadbe i sve to po tvom receptu. I vidiš, sve sam naučila. Kako me vidi moj tata? Kuku tata, kuku tata, tata, tata. Kako me vidi moj brat? Još jednom li uđeš u moju sobu bez pitanja, ima da te nema. Kako me vidi moja sestra? Slatka ti je ova lutkica, Jelena, ali... Nije da te ne primećujem te, ali ja se više ne igram sa lutkicama. Kako me vidi moja baba? Jo, mnogo si mršava jer ti jedeš hleba, dete. Jedem, baba, jedem. Prazan želudac? Evo ti da jedeš. Evo ti kiflice, dete. Kako sam ja u stvari? Kako ja vidim telefon kada ga dobijem? Sada da pajkiš, bebo. Sad ću lepo ti spavaš. Sad će ti bude udobno i toplo, laku noć, vidimo se sutra. Sutra ti i ja, cijel dan. Kako ja vidim telefon posle 7 dana? Halo? Ej, može. Važi. Ajde, ćao. Kako moja baba vidi ručak? Kako ja vidim ručak? Kakav je ručak u stvari? Kako lošu ocenu vidi moja mama? Šta je ovo? Ide u svoju sobu i ne izlazi, dok ne naučiš sve, od A do Š. Kako lošu ocenu vidi moj tata? Šta je ovdje trebalo da bude? Ja nešto ne razumijem. Milice, kažnjena si 3 dana! Kažnjena si u nedelju dana bez telefona, kompjutera i sve to! Mesec dana si kažnjena! Idi u svoju sobu i naći slobodno A do Š! Kako reaguje moj tata kada mu tražim novac? Tata, treba mi pare za grad. Evo ti 100 dinara da ti potrebe do sledeće godine. Kako reaguje moja mama kada je tražim novac? Mama, treba mi pare za grad. Evo ti 100 dinara i potroši kursov na zimovanje. Kako reaguje moja baba kada je tražim novac? Baba, treba mi pare za grad.